čula sam juče kako već po zapadnoj Srbiji se prave spiskovi za, naravno Srpska napredna stranka ih pravi, za dolazak 200.000 ljudi u Beograd. To ide pod, najverovatnije pod krinkom čekanja Putina, a to u stvari manevar vlasti, tačnije Aleksandra Vučića, da pokaže kako, eto, tih 200.000 ljudi koji su, to je cifra sa kojom naprednjaci barataju, je mnogo veća od ovih, od ove sa protesta, a to je u stvari opet jedna prevara, jer ljudi koji podržavaju Putina, podržavaju Rusiju, zahvalni su zbog stava Rusije oko Kosova, doći će da ga sačekaju, da ga pozdrave, a s druge strane bit će upotrebljeni da bi se Vučić pokazao kao neko ko ima tako ogromnu podršku, x puta veću nego što ima opozicija. Znači, ljudi treba kad osete manipulaciju da odmah razmisle malo zašto ih neko zove, zašto ih neko popisuje, zašto neko ih trpa u autobus, zašto neko od njih nešto traži, nego da kažu ne hvala, idite dalje, ja to ne bih, ili ja ću razmisliti pa ću u vlastitoj organizaciji uraditi to nešto što vi od mene tražite.